se ne vidi on, da, znaš. Dobro. Zadiski. Da ih vidimo odavde, dobro. Da li ih vidiš? Pa mogu, ali slabo kroz ovo granje. Gledajte kako su se oni rasporedili, čovječe. Zato sam ja nabavio specijalno. To je jedno sada vam kažem, znači vi znate na koja pitanja mogu ja da odgovorim, na koja ne mogu. Ako to ne razumijete, mi nema šta da pričam. Slušajte mi sada vam kažem, znači vi znate da taj problem ne možemo mi da rešimo, ni ja ne, ja tako, sve sam to. Mi možemo. Znači na pogrešno mesto pričate, tražite odgovore na koje ja sigurno ne mogu da vam dam odgovor. Mi moramo da napravimo komunikaciju. Dobro. I znači mi moramo da napravimo komunikaciju našeg naroda, mi moramo da napravimo. Pogledajte, ovdje pravac ovo. 99 pravaca ovdje ima. Ali ljudi su da ići ovdje za pravac. Ne. Znači, mi ne možemo fizički da blokiramo. Mi znamo ono što možda ne vidimo. Nemoj da ovo kad ti kažem, kažem ti... A to je sigurno. Potpuno provjerena informacija. Jel vidite? Ovdje vest i štampa, mislim da smo i blokirali sve. Mi ništa nismo blokirali, ide u... Znači, moramo da pustimo, vi se sa Beogradom dogovorite, kad nama narede... Pa nama je ovo problem, čovječ. Mi, brate, da se dogovorimo. A kako ja? A šta ja radim? Kako smo mi narod? Ja sam... Najprosti i najobičniji narod. Znači, mi nemamo se tim. Znači, da se dorazumio, da... Neću više, skidamo pasač, skidam. Ne. Evo ga, sljedeći. Meni kad kažu da ustavite sve, ja idem redom po svojim ovlašćenjima. Ja imam mandat, imam ovlašćenje. Znate kako? Upozorenje, naređenje, legitimisanje. Legitimisamo čoveka, zaustavićemo vozilo, privešćemo ga, odvešćemo ga. Ja ne želim da privedeš ti, ne privede onaj tamo. Pa ja ne volim da te privedem, razumeš, ali ako sam privođenja moram. A bolje da kaže Bojan, bolje da nas ne privedeš. Ali to opet vodi u nepopularnost. U nepopularnost i nas. I ovako još gore. I ovako je gore. Sigurno postoji bolje rešenje. Siguran sam da postoji bolje rešenje. Nema ga, brate. Ja nemam. Kad si završio rad i sve. Ima mi ga naš. Ne može. Ja sam isto zgodan. Nisam ovo ga imao. Nemamo bolje rešenje. Da imamo mi bi ih. Pa ko bi se... Imamo naš problem. Za sad mi ne možemo da vam dozvolimo da sklonite ovaj... Da sklonite ovaj... Da očiste ovaj put. Znači, za sad ne možemo. Znači, vi... Kaže vam kako morate. Mi imamo i kapacitete i ljude, ali ne treba se guramo da se organišemo. Da nam se smije cijela Srbija. Pa ne, znaš šta mi imamo, znaš šta mi moramo uraditi? Znaš ti šta moramo uraditi? Mi moramo gore četiri skupštine. I moramo sa predsjednicima, dođemo sa narodom, sa borovicima, da uđemo među zonu. To je naš sljedeći plan. I da uđemo kompletno među zonu i da zatvorimo kompletan put.
sa narodom. Koji, ovaj dole put? Da. Da kompletan put zatvorimo. Vi ćete to da izazovete time. Ako nas ne pustite ovde, mi to, nama sledeći plan je to. Sad ćemo mi graditi. I da ja dođete da gore sutra, da čušte što ja ljudi pričaju. Ja ću da dođem ispred tog naroda, jer mene je glasao narod. Ja moram da dođem ispred tog naroda, sa svim tim ljudima, i svi mi ovde koji smo, moramo da budemo tu, sa predstavnicima opština, i moramo tu, i šta ćemo da sad ćemo da napravimo. Ajde da provamo da rešimo toku dana ovo, da ide ovo. Da vi napraviš komunikaciju, pa kasnije da ti ostavim broj, ako hoćeš, pa da vidimo, možda će neko da dozvoli da to ne radimo dalje. Svesni su oni u Beogradu, ćemo mi to da uradimo. I da poginemo mi su žitarima nemožda. Mi da poginemo, mi moramo da idemo do kraja. Vi ste vojnici s ove strane, koji mi vojnici s ove strane, mislim. Nismo mi, mi smo isti, isto vojnici. Čekaj, samo jedno pitanje, je li neće odgovoriti? Možemo mi da damo, vas ne može da dobro. Ajde ovako, možemo da ostavimo. Čekaj, ljudi, ja sam dole prvo. Ajde, idi, idi. Ako se vi dogovorite... Jeste uzeti ovo... Nema, nije on čovjek, ništa. Ništa, ja radim ovdje nešto. On radi, možemo, moramo imati neki podatak o vama. Pa može, nije problem. Moramo neki podatak o vama. E, on čovjek, već u kažu nisam poreo, podatke može. Registarski oznak. Jel, ovaj, na tebe vozilo, jel? Pa na mene, ali... Kako? Ajde, mogu na kuću, ne, znaš? Dobro to. I ti mi čini se čovjek tamo iza mi na stavim razgovor, pa ti miš i uzmi podatke. Možemo kažemo žuto vozilo, ne znam i ovo i ono, moramo imati ovaj... A čekajte, ko je ovo postavio na put ovdje? Ste vi postavili? Ne, ne, to je forma ovo samo špacu. Ne znate? Ne znamo, ali... Idi se njim da ne misli da je nešto, Bog zna, ti si tužio, sad idi. Evo ga, ja mi tužio, da ne bude... Idi ti sa njim, sa njima, da se ne plaši. Ko je javni tužilac, ovaj čovjek? Ovaj... Taman odemo odavde, odemo u Sanđak. I, dobro, tamo razumemo, tamo su druge priče. Isto ja moramo mi vlast da promenimo, ovu izdajničku vlast, to je, nama nije problem, niste vi, mi to znamo, ali ovdje na prvu to jeste problem. Ja sam rekao Milanu Ivanoviću, gospodine, mislim, on čovjek je isto političar, on ima svoje stavove. Znamo, znamo Milanu. Ja ne mogu da iznosim svoje stavove, mislim, nije ne mogu, imam stav koji svaki čovjek, znači, ali normalno. Znači. Službeno nemaš. I ja mu kažem, gospodine, ovog trenutka kad vi postanete predsjednik, znači, da, ja ću vam biti na inauguraciji. Ja ću vas da slušam, da. Biću na inauguraciji, neće imati vernijeg čovjeka od mene. Sve znamo što si rekao. Znači, neće imati vernijeg čovjeka. Znamo, sve nam je prenešeno. Znaš, mislim, ja imam mišljenje o tom čovjeku, ali jednostavno, ovo su moje, što kaže, ovdje s naređenja i nemam. Možeš li ti da njima javiš to? Kome? Službi tvoj. Da, da, da. Ti znaš s kim imaš kontakt, direktno. Reci ti njima, ako nama ne puste ovaj put, on je usta. Nego mi pritom, mi nemamo dalje, nemamo kut dalje, nemamo i nas. Mi ćemo da blokiramo među zvonu sa narodom. Sa predsjednicom opštine, sa svim odbornicima, sve četiri opštine i sa narodom. Planira se da dođe negde oko 60 ljudi. Imat ćemo pomoći i sa... Da, izvijek. Znači, pošto se, okej, brate. Molim. Ostaje ovdje, ostaje ovdje. Ajde, vidi podalje. Ćao. Ne možemo mi. Sad ću ja se čujem da kažem šta ste vi rekli. Da. Ali sam siguran, pa i ovaj iznad mene je u istoj situaciji. Znam. Samo ne odlučuje ništa. Ali će on tamo da prenese. Tu će da bude problem. Znači, mora zašto da moramo... Drugo, nema rešenja, nema, oni svi su... Nemamo gde da prođemo što je. Ja sam sad rekao, nema. Ti imaš skupštinsku deklaraciju koja je obavezujući dokument. Skupština je najviše zakonodavno telo ove zemlje. Koje u toj deklaraciji piše da se ne koriste zvanični prelaz. Nego da se ide alternativnim putem. I sad je nekom, to nema pravo niko da poništi. Ni predsjednik Republike, ni ministar policije, bilo ko. Nemamo ni mi. I onda on u jednom momentu nekomu da izvineš što treba muda, on sad donosi drugu odluku mimo te skupštine. Pa nema halo. Zakon je na našoj strani. Ne ja. Deklaracija, pa je nisam dokument. Tu nema i...
Da ne radiš pravu stvar. Jeste, ali ja mislim da svaki Srbin po savesti mora da osjeća da li radi nešto ispravno ili ne. Pa znam, ali mi ne možemo vama da vas promijenimo, ja to znam, ali možemo da vam ukažemo da vaša savest, da čovjek da greši. Što se ne ide kroz nešto? Zašto? Zato što je ovdje šiptarske carine. Vi nemojte prolaziti kroz šiptarske. Iđite ovdje na put, pa idite kroz nas. Kako da siđemo? Gdje da siđemo? Tu nema puta nigde. Mi smo taj put napravili. Evo ga ima ovdje, čim izađe, tu ne dole, pa ide na nas. Kako sad da prolazimo? Mi hoćemo na naš punkt da idemo. Naš punkt nije problem. Mi smo ostavili ovdje. Nam je samo problem ovaj šiptarski. Mi smo mogli da stavimo ljudi na njavu. Mi će da idemo. Na ovaj krak. To je sad pitanje finese. To nije pitanje da li ste, vi ćete sutra ako vam kažu da to zatvorite i tamo. Ali pazite o čemu se radi ovdje, gledajte. Gledajte, KFOR da hoće. KFOR da hoće. Vrlo bi nas lako blokirao da dođe. Evo, oni stave dole blokadu i gotovo, mi ne možemo da dođe. Evo je ona granica. Znate što neće to dole? Zato što će da zovu nevoljko narod. Oni su nam zatvorili, mi smo to imali. Znaju da će narod dođe, pa će biti super. Mi smo imali preko naše kuna. A sada su umili vas preko naše države, jer mi ne možemo se sukobljavati sa vama. S njima smo se sukobljavali, bez problema. Oni ne znaju da se šamaraju s nama, vi bi znali. Ja kad bi vama na vas nasrno fizički, vi bi na mene. A oni ne, oni ili prste su za vas, oni imat 5000 evra plati i puca i nema, znaš. On je gurno to na nas, na vas. Ja imam petoro deca, ja hranim zemlju, ja imam petoro deca. To nije sad, svi imamo decu, svi radimo. Ja živim pored Drine, ja živim pored Drine. Još je fizička granica, ona ne postoji za nas. Znam, ja samo kažem kako su vas gurnuli, oni u nas lako mogu da blokiraju, zatvoreju čao, mi ne možemo da prođemo. Tu je problem. A neće zato što će da izazovu revolt od nas, pa ćemo mi dođe da se bunimo, oni ne znam kako se, pa će da pucaju, pa će kao što je bilo. Znate, jel si vam ispričao neko za onu ženu? Ljube, ništa, vratili smo mašinu, ne dažem da ne znam. Jednog Nemca uhvatila, znate to, ne znate. Kad su počeli da prskaju suzavcem, jedna žena iz Zubinog potoka ima četvoro deca. Ona priđe i uhvati jednog Nemca za muda, a bila rukometašica pre, znaš zok je ona? Znam bre, na jedinicu. I uprede mu jaja i on padne u nesvijest. I pored vojnici, da zove nisam šta da rade, ih uhvatili. I sad kogod dođe Zubin potok, hoće vidjeti da se upoznaju sa njom. Sad je svakom sestra, snajka. Ništa, mi imamo obaveze, imamo ovdje gore. Ovdje smo malo samo nešto izgledili, ali idemo do kraja, ne moramo, to je pa da nam bude da, ali nije dobro. Tako je, tako je, mogu i da ti slike. Ulaže, i Srbije tu. Samo da se izmaknemo da. Nama kad neko kaže šta se radi tu, mi kažemo put je ruiniran, radi se da se obiđe bypassom taj put. Znam, ali sve ide na... A šta ćemo sledeći kad bjela priča je samo neka... Idemo polako, pa nešto će da se reši. Nadam se da neće biti loše po vas. Nešto će se iskrčkati. Nadam se da neće biti po vas, a sigurno postoji bolji način. Dobro ljudi, šta da dobro, da ukrštimo. Da ukrštimo i to. Moramo da ukrštimo. Mi se za krst borimo. Kako su?
kako su ih lagano gurnuli ove naše čoveče, vidiš? Gurnuli ih. A da ne, no kažem kako su ih stranci gurnuli, znaš, stranci. Kako će da dođe na vlast? A sad su da ono rade slušati. Nego stranci, kako su njih gurnuli, znaš? To je pitanje, kako su oni lagano vlacili ovo? Vidi neko ulje. Kako niste?